Rad za računarom, čitanje knjiga iz astronomije, rešavanje zadataka i posmatranje neba preko noći, tako izgleda ovaj letnji raspust Dejanu Stančeviću, mladom astronomu iz Stare Pazove. Dejan je učenik trećeg razreda gimnazije koji je od šestog razreda osnovne škole, kada se upoznao sa fizikom, počeo malo više da se interesuje i za astronomiju, astrofiziku i astrobiologiju. U želji da proveri svoje znanje, jer uglavnom uči sam i povremeno odlazi u astronomsko društvo Ruđer Bošković, prijavio se na regionalno takmičenje odakle se plasirao na državno. Takmičenje se stvori iz tri dela. Prvi deo je teorijski deo, on zatim dobijamo posmatrački deo. Ako je lepo vreme, onda idemo do observatorije i posmatramo, a nismo imali sreće, nije bilo lepo vreme, i onda kad nije lepo vreme se ostaje u matematičkom fakultetu i tamo se radi, isto se zove posmatrački deo, samo dobijemo kartu neba i tu obeležavamo, ucrtavamo objekte na nebu. Sa 65% poena Dejan Stančević je bio među najuspešnijim takmičarima koji odlaze na svetsku olimpijadu u decembru u Indiji. Intenzivne pripreme za sve olimpijce biće pred sam odlazak, a do tada posmatra nebo kod kuće. Uspeli smo da vidimo mesec, što je jedno od najsvetlijih nebeskih tela, i uspeli smo da vidimo dve planete, Saturn i Mars, koje se lepo vidi ovo doba godine. Nažalost, Jupiter se vidi nešto kasnije noću, te tako to nismo uspeli večeras da vidimo. Na olimpijadi ga, pored teorijskog, očekuje i praktični deo. Po principu dobijem neke objekte koje treba da pronađem. Tu stoji studija. On treba da pogleda da li smo našli pravi objekat. I onda dobijemo tu još neke, na primjer, manje zadatke da odredimo koordinate tog objekta, da odredimo koliko se brzo kreće, da odredimo neke važne tačke na nebeskoj sferi. Najfascinantnije na nebu, za ovako da kaže astronome amatere, su ti Messierovi objekti. To je lista objekata, to jest maglina, zvezdana jata, i to jako lepo izgleda, onako raznim bojama je i jako lepo za oko. Dok zvezde uopšte, one se jako slabo vide, i pomoću najboljih teleskopa zvezda se vidi kao tačkica. I u principu mnogi misle da su zvezde jako lepe, ali one ne mogu ni da se lepo vide. Nebeske objekte treba stalno tražiti jer se sfera pomera i potrebno je mnogo vežbe i posmatranja da bi se došlo do savršenstva, dodaje naš sagovornik i nastavlja da pomera svoj teleskop tražeći pravi ugao i upirući pogled u beskonačno prostranstvo.